Decenijama je u rudarskom Borsko-Majdanpečkom kompleksu ulaganje u zaštitu životne sredine zanemarivano, to su bila neka simbolična i mala sredstva. Dolaskom Ziđina, Ziđin je nasledio teško ekološko nasleđe i gledajući ovu cifru malo pre od 18 miliona koliko je uložen, kako se sećam, u zaštitu životne sredine, rekao bih da je Ziđin prevazišao i neke svetske trendove u tome koliko se ulaže u životnu sredinu. Prema nekim podacima, pre 50 godina u rudarskim razvijenim zemljama udeo troškova zaštite životne sredine u ukupnim troškovima dobijanja rude je bio oko 2%. Naravno, zakonska regulativa je taj procenat u sadašnje vreme povećala negde na 8%. Dakle, to su politike od vlada određenih zemalja i tako dalje rudnicima nametnule, nije to uvek bilo dobre volje da se ulaže u to, što čini mi se nije slučaj ovde sa Ziđinom, koji očigledno jako puno ulaže u zaštitu životne sredine i čini mi se da neke svetske trendove prevazilazi. Bilo je reči takođe i o tome da razvoj rudarstva ovdje u Majdanpeku i u Boru ima velike i demografske implikacije, odnosno ostanak stanovništva ovde uz naravno jedan ekonomski napredak i boljitak. Ja bih se osvrnuo samo kako i razvoj rudnika ovde utiče i na naš fakultet. Evo, mi u poslednjih 2-3 godine imamo povećano interesovanje za upis na studije rudarstva. To interesovanje izgleda nije dovoljno, tako da praktično svi naši apsolventi su, da nekako kažemo, isprošeni od rudnika i imajući u vidu ono što Ziđin nudi, ostali rudnici ostaju kratkih rukava kada su u pitanju rudarski inženjeri.